Dobili ste tkaše sve. Uvati luka malo, brate, ja sam ponad dve šargarete. Gde vidiš ti luk? Ne može jagljice nositi, nema će se. Bojke, ako mozik tebe, ako ponesi dva džaka, brate. Evo, ima sve noževa, ima, brate. Da. Evo su i noževi i ovo. Pa ja kući izdržem opere.